mogu tačno i precizno da vam dam period vremenski kada će biti poslat zahtev. Predlog je donekle i formiran sa naše strane i poslat će biti Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave ima obavezu da izvesti Vladu Republike Srbije, s obzirom da su sednice vlade o postavljenjima svakog četvrtka na vladi. Ja sad ne znam tačno kakav će plan Vlade Republike Srbije da bude, s obzirom da se i vlada još uvek nije konstituisala, kojom će dinamikom da ide usvajanje predloga i postavljanje novog načelnika, odnosno načelnice Pirotskog upravnog okruga, ali verujem da će se to i ubrzati s obzirom da je tehnički mandat vlade u toku, tako da ona ima i obavezu i pravo da izvrši postavljanje novog načelnika.